Poštovani gledaoci, dobrodošli u Mozaik na programu Televizije Kragujevac. Družit ćemo se i danas. Eto, prilike da čujete šta se dešava u gradu, da najavimo neke događaje i da uvek pričamo o nekim zanimljivim temama. Naravno, i danas će biti tako. Pripremili smo dosta sadržajnu ovakvu emisiju, tako da predlažem da ovo vreme provedete uz naš program, uz program Televizije Kragujevac, a danas ćemo pričati o mladim poljoprivrednicima. Reč je o projektu Kancelarije za mlade, koje podstiče mlade da se bave poljoprivredom. Imaćemo i neke primere za to, neke mlade ljude koji su krenuli u taj posao i čućemo njihova iskustva. Ugostit ćemo danas i jednu glumicu Akademskog pozorišta iz SKC-a. Naime, predstava Totovi osvojila je 4 nagrade na festivalu u Nišu, pa ćemo i tome malo pričati danas. Čućemo o kakvoj se predstavi radi i festivalu i kakvi su planovi kada je u pitanju ovo pozorište. A imat ćemo danas i goste iz Odbojkaškog kluba Radnički, i to s razlogom, s obzirom da će Odbojkaši Radničkog sutra u hali Jezor igrati sa Mladim Radnikom iz Požarevca. Prvi meč pred domaćom publikom u mini ligi, naravno, aktuelna je borba za što bolju poziciju i za titulu, naravno šampionsku titulu. To je to što se tiče nekih tema danas. Imaćemo danas i poklone za vas i još drugih informacija, tako da eto, predlažem da budete sa nama u narednih 55 minuta. A mi krećemo sa jednom pričom iz naselja Ilina Voda. Naravno, ulica Boška Buhe, duga više od 500 metara, detaljno je obnovljena sa novim asfaltom. Naravno, dugo su čekali meštani Iline Vode na ovako nešto. Ulica je zaista bila u lošem stanju, ali od sada imaće sasvim bolje uslovi i novi asfalt. Pa da pogledamo šta je naša ekipa zabeležila. U ulici Boška Buhe, koja vodi do Košutnjaka, ima oko 50 kuća. Njeni stanovnici navode da su se godinama unazad suočavali sa brojnim problemima u kretenju, kao i pešaci i vozači. Ulica je bila puna udarnih rupa, a tokom velikih kiše i snegova voda se gomilala i pravila velike kratere na asfaltu. Bilo je otežano kretenje i pešaka i vozila. Bila je asfaltirana, ali tu je bilo i prašine i blata, bilo je svega i svačega, i plavljenja i svega. Ova podloga je ranije, valjda, nije dobro urađena. Kad ne iđe kamion od gore, meni se u kuću sve trese. Šahte su bile potonule, bilo je dosta rupa, baš je bilo u lošem stanju ulica. Svakih možda 15 dana se kopalo zbog vodovoda. Pucali su cevi, to je bilo na svakih 5-6 metra rupe. Propalo je, ispucalo je, kamenje se vidi, rupe i sve to. Vremenske prilike su bile naklonjene izvođačima radova, pa su mašine preduzeća za puteve Kragujevac, koje obavljaju ugradnju asfaltne mase i valjanje, radile punom parom. Utrošeno je 500 tona asfalta. Nivelisani su svi šaht poklopci i rekonstruisan postojeći ivičnjak sa obe strane ulice. Preduzeće puteve Kragujevac je izvodilo radove na zameni habajućih sloja, izdizanju postojećih šahti i slivnika, kao i zameni oštećenih ivičenka. Neki su, da kažem, srušeni, pa su vraćeni na isti tip, samo na potrebnoj nivelaciji, a izvršena je zamena ivičenka koji su baš oštećeni i koji nisu bili za dalju ugradnju. Načelnica Šumadijskog upravnog okruga Biljana Ilić-Stošić je navela da je prioritet tokom proleća uređenje i rehabilitacija brojnih gradskih ulica kako bi komunalna infrastruktura bila što bolja. Poseban akcenat stavljen je na ulice koje se nalaze u rubnim delovima grada, poput ulice Boško Buha u naselju Ilina Voda. Za rehabilitaciju ove ulice iz gradske kase izdvojeno je skoro 6 miliona dinara, što je jedna od većih investicija u putnoj infrastrukturi lokalne samouprave. Evo, danas prisustvujemo završetku radova u ulici Boška Buhe. Ulica Boška Buhe će biti kompletno komunalno opremljena. Ima vodovod, ima kanalizaciju, urađen je nov asfalt, ivičnjaci postoje koji će držati taj asfalt. Tako da je to jedna od većih investicija iz budžeta grada Kragujevca. Preko 5,5 miliona dinara je uloženo u ovaj put.
mnogo će značiti za stanovnike naselja Ilina Voda, jer ovom ulicom faktički oni svi prolaze da bi došli do grada. Žitelji ulice Boško Buha u naselju Ilina Voda u budući će imati prohodniju ulicu i bolje komunalne uslove. Mnogo znači da nas ne plavi, da se ne izliva podzemna ova kanalizacija, znači mnogo. Kvalitetnije, nema rupa, kao što je bilo, bile se rupa dulpe, krpili su. Smatram da je naselje podignuto na jedan viši nivo nego što je bilo, znači neko urbanije, mnogo naselje nego što smo bili. Znači sad je okej, nema šta da se kaže. Ja sam 300 put rekao, nikad bolje, nikad lepše. Gradska uprava za razvoj, za rehabilitaciju i održavanje gradskih ulica i puteva poverila je 250 miliona dinara preduzeću za puteve Kragujevac. Do sada je rehabilitovano više od 40 ulica u gradu, a u toku su brojni radovi koje izvodi ovo preduzeće u naseljima Veliko Polje, Erdeč i Korićani. Videli ste priču iz Ilina Vode, a nastavljamo dalje mozaik, pričat ćemo o mladima u poljoprivredi, jedan zanimljiv projekat koji realizuje Kancelarija za mlade i eto prilike da se i vi koji želite da se bavite poljoprivredom uključite u sve ovo. Pričat ćemo danas o tome, imat ćemo i primere, nadam se, dobre prakse danas. Naši gosti danas, Marija Đoković iz Kancelarije za mlade, tu je Ivan Milunović, da kažemo mladi poljoprivrednik, iako ekonomista, eto, čovjek sa fakultetom koji se obrao, da kažemo, u poljoprivredi, i Dušan Tašović. Pričat ćemo, jedan zanimljiv posao zaista ima Dušan, ali o tome kasnije. Evo, Marija, da čujemo, dakle, o kakvom se projektu radi. Verujem da naši gledoci koji bi želeli da se bave poljoprivredom, prvenstveno mladi, mogu još da se uključe, pa tako da je ovo prilika da čuju nešto više o ovom projektu. Hvala na pozivu, Ivana. Kancelarija za mlade deo je projekta koji se zove Poljoprivreda je spremna za inovacije Agri prema održivom sistemu podrške mladima u poljoprivredi u Republici Srbiji koji sprovodi Omladinski klub Novi Pazar, a u partnerstvu sa Udruženjem mladih agronoma. Projekat je finansiran od strane Evropske unije i kofinansiran sredstvima Vlade Republike Srbije. Ovo je pilot projekat koji se sprovodi u 15 gradova i opština u Srbiji. Kancelarija za mlade grada Kragujevca jedna je od tih 15 koja učestvuje u ovom projektu. I svrha projekta Agri jeste zapravo da se doprinese smanjenju nezaposlenosti mladih i podršci mladih prvenstveno u poljoprivredi. Upravo otvaranjem tog savjetodavnog centra za mlade poljoprivrednike kao jednog od servisa Kancelarije za mlade. Prosto smo svesni da mladi koji se nalaze na ruralnim područjima nekako im nisu dostupni svi programi neformalnog obrazovanja, razne obuke iz raznih razloga i savjetodavni centar upravo je fokusiran na tu grupu jer mladi često i nasleđuju zemljište, nasleđuju neke razvijene recimo farme ili bilo koje druge vidove firmi koje se bave poljoprivredom, a zapravo nemaju možda dovoljno kompetencija da otpočnu taj svoj posao koji se odnosi na poljoprivredu ili da prošire i da unaprede već postojeći posao. Tako da projektom Agri taj problem ćemo nekako uspeti da, nadam se, prevaziđemo i da rešimo. I ono što je akcenat jeste da ćemo imati određene obuke koje će se odnositi na mlade poljoprivrednike, na povećanje tih njihovih veština i kompetencija, pa onda nekako poljoprivreda je zaista spremna i raznovrsna što se tiče i zanimljiva jako što se tiče pokretanja start-upova iz tih oblasti. Tako da mladi koji budu prošli kroz sistem naše podrške i kroz sve te obuke koje ćemo realizovati i steknu neke određene veštine iz oblasti preduzetništva i poljoprivrede, biće zapravo izvrstan resurs za pokretanje nekog start-upa ili recimo za proširenje posla. I sa neke druge strane, opet, mladi su zaista i kreativni i puni i inovacija i nekih inovativnih i novih ideja, tako da mislim da kroz ovaj savjetodavni centar da ćemo uspjeti da na neki način doprinesemo smanjenju nezaposlenosti mladih i motivisati ih da se bave poljoprivredom. E sad, gledalci koji gledaju naš program, koji bi se uključili, koji su neki uslovi za prijavu i
do kad mogu da se prijave? Mladi do 40 godina koji se bave poljoprivredom mogu da se priključe i da dođu kod nas, da se posavetuju i mi ćemo na sajmu obrazovanja imati svoj štand i gde ćemo vršiti promociju, imat ćemo tako infodan koji se odnosi na sam projekat i na to da ćemo i predstaviti šta ćemo raditi i koje će obuke biti. Tako da pozivamo sve mlade, ne samo sa ruralnih područja, već možda i neke mlade iz grada koji žele da se bave poljoprivredom i da započnu neki svoj posao, da nam se, ili već imaju postojeći, da nas posete, da nas pozovu i da nas eto dođu na sajam obrazovanja gde ćemo im detaljnije predočiti ceo program i plan rada. Ovo je pilot projekat koji se sprovodi, kao što rekao, u 15 gradova, tako da se mi nadamo da će ovo postati neka rutina i da će na kraju se implementirati i u ostalim gradovima Srbije, jer mislim da mladim poljoprivrednicima, pogotovo sa ruralnih područja koje su možda malo i udaljenija od svih gradskih dešavanja, na neki način pružimo podršku i motivišemo ih da krenu da se bave poljoprivredom. A sada ćemo čuti, naravno, iskustva naših gostiju. Ivane, evo, da kažemo, vi ste dobili grante, tako krenuli ste u sve ovo. Kako se poslu radi? Prošle godine pod pokroviteljstvom grada Kragujevca, Kancelarije za mlade i pod mentorstvom Biznis inovacijom centra ovde u Kragujevcu, ja sam bio učesnik u projektu povećanja zapošljivosti kod mladih. Konkretno taj projekat nije se odnosio samo na poljoprivrede. Moja ideja je bila vezana za pokretanje poljoprivredne proizvodnje, konkretno voćarske proizvodnje. Motiv sam našao u starom gazdinstvu koje smo nasledili od pradede, koje, pa mogu reći da je polako zapušteno bilo, s obzirom da sam ja već treća generacija koja je u gradu, tako da sama ideja je ponikla iz toga da od jednog resursa zemlje koji već posjetujem, pokrenem i dobijem nešto više. Da, koje zemlje ste u pitanju, mislim koji prostor? Prostor je na teritoriji opštine Knić, Gružanski kraj, selo Grivac. Tu parcela neke zemlje, okutnice je oko 3 hektara. Uglavnom tu su bili već stari voćarski neki zasadi, koji su bili onako za naše potrebe. Bez ikakvih nekih truda i ulaganja to voće je rađalo i davalo nam je prinose. Međutim, ja kada sam ušao u taj projekat, ja sam istraživao i shvatio da uz neku savremenu, danas modernu proizvodnju može da se iskoristi maksimalni potencijal i da se dobije mnogo više od toga, da jednostavno se pokrene neki ozbiljan posao i da u smislu da to bude jedna prinosna investicija. Naravno, u koji ste posao krenuli, u kojem voću se radi? U pitanju je, ja sam konkretno pisao za sadnju jabuka, kada sam radio svoj biznis plan, međutim vremenom kako sam ušao u tu investiciju, ja sam diversifikovao svoj biznis plan i diversifikovao proizvodnju na više sorti voća, tako da sam se okrenuo i na zasade šljive, zasade kajsije, zasade oraha, također, pored jabuka. I kako sve to ide za sada? Za sada ja sam počeo, da kažem, greenfield investiciju od nule. S obzirom i da nisam iz oblasti agrara, meni je trebalo dosta vremena da se upoznam, da prikupljam iskustva, da istražujem tržište, dobavljače, eventualni plasman svojih proizvoda, tako da maltene godinu dana sam radio na pripremi koja je bila veoma važna da uđem konkretno. Ja sam zimus pokrenuo, kako se zove, konkretno fizičke radove, tako da našao sam adekvatne dobavljače sadnica, moje investicije i dalje i u toku, tako da parcelu po parcelu, kako mi vremenski uslovi dozvoljavaju, ja pripremam. Mislim da je najveći problem kod mladih poljoprivrednika je averzija rizika. Jedan od faktora je averzija prema riziku, a mislim da ovaj projekat može da doprinese gde će se skupiti samo deljenje mišljenja, kako se zove, prikupljenje iskustva, može da podigne samopouzdanje kod mladih poljoprivrednika da uđu i da realizuju svoje ideje. Drugi faktor je u poljoprivrednici mladi iz ruralnih područja nemaju dovoljno sistema informisanosti gde će prikupljati informacije, gde će se možda nema dovoljno obrazovanih iz tog sfere agrara. Ja nisam iz agrara, ali zadnjih godinu dana kao da sam studirao, koliko sam se informisao, ali mislim da deca iz
ruralni područje imaju iskustva više nego od nas iz grada, tako da imaju samim tim jedan ekstra potencijal koji će im pomoći da razviju svoje ideje. Naravno, evo čuli smo taj glavni problem, nedostatak možda hrabrosti, ali eto vi ste primjer da ste krenuli to i da jednostavno date primjer drugima. Dušane, u pitanju su ljute papričice, da kažem ultra male, tako. Vidjet će naši gledaoci ove zanimljive teglice ovdje koje se nalaze. Pa evo da čujemo kako je vaše iskustvo. To je u suštini krenulo sve pre nekih 7 godina kada je baka počela da pakuje te papričice u teglice od kašica i onda ja sam to nosio na posao, na razne slave i onda se tako svima to svidelo i svi su bili oduševljeni i pitali me što ti ne kreneš da to malo više proizvodiš i da pokreneš svoj biznis. I tako je nastala ideja? Da, tako je nastala ideja. Ja sam krenuo da kupujem ove male teglice razne, svakakve. I onda sam sadio još razne neke, razne vrste papričica. Tako da ima svašta nešto u plastenicima se sadi. Da, plastenici su u pitanju. Dakle, oni ne zahtevaju neko veliko, evo čuli smo od Ivana malo pre, on ima 3 hektara zemljišta. Plastenici ne zahtevaju baš toliko. Pa ne zahtevaju, sama po sebi ljuta papričica nije toliko zahtevna, otporna je biljka, tako da ne zahteva neka prskanja i samim tim u plastenicima je zaštićena od grada i tako tih nekih vremenskih neprilika. Naravno, u pitanju je također gružanski kraj, tako? Da, gružanski kraj, selo Rašković, opština Knić. Ja sam tamo, ceo život sam živeo u gradu i onda sam rešio da se vratim na dedovinu, što se kaže. I da li ste zadovoljni, kako sad se odvija posao? Pa, za sada da, to je inače sve onako u nekom razvoju, jer je nešto novo na tržištu. Ima li kupaca, da kažem, gde se plasiraju ove male? Ima kupaca, za sada idemo po sajmovima, po raznim velikim manifestacijama, tako da ima dosta interesovanja. E sad moram da pitam za ove žute papričice, to su, deluje ovako kao kukuruz kada se gleda s polja, ali ovako pre emisije ste mi pričali da su dosta skupe. Da, radi se o najskupljoj papričici na svetu. To je dakle ova, da pokažemo gledalcima, to je ova žuta. Da, to je papričica koja potiče iz džungle Perua, tako da samim tim je i najzahtevnija papričica, ljuta papričica za uzgoj. Kilogram te ljute papričice sušene košta čak 25.000 dolara. Tako da za neki kilogram morali biste da imate čak možda 4-5 velikih plastenika za kilogram sušene te papričice. Dobro, želimo ti da eto kreneš sa plasiranjem proizvoda vjerojatno u inostranstvu recimo. Ali generalno jeste zadovoljni tim projektom i grantovima? Jesmo, mislim to je baš onako jedan veliki vetar u leđa, velika pomoć, bez toga ne bi nešto mogli veće da uradimo, tako da želeo bi da se zahvalim Kancelariji za mlade i Biznis inovacionom centru. Prošli smo i razne obuke, tako da velika je pomoć u pitanju. Naravno, veliki podsticaj je ovo sve za mlade ljude da se bave poljoprivredom, s obzirom da je to jedan način da budu svoje na svome, što kažu, i da možda zarade neki novac. Marija, evo da ponovimo još jednom, dakle, do kada se naši gledalci mogu prijaviti, da li je broj ograničen? Naravno da nije. Mi očekujemo zaista da će veliki broj mladih poljoprivrednika i onih mladih koji žele da se bave poljoprivredom, da će da se prijave, mogu doći ili u Kancelariju za mlade ili obavezno na infodan koji će biti na sajmu obrazovanja. Ono što sam malo pre izostavila da kažem, da partner kao i prethodnih godina, jer zaista imamo njihovu veliku podršku na ovom projektu koji se odnosi na realizaciju i osmišljavanje obuka, jeste upravo Biznis inovacioni centar i oni su eto tu također sa nama da pruže podršku tim mladim poljoprivrednicima kao što smo i Ivanu i Dušanu. I ono što je isto zanimljivo u sklopu ovog projekta, negde u maju po planu i programu bi trebali da imamo neki infodan sa zapravo realne susrete sa mladim poljoprivrednicima koji su prošli kroz neki sistem podrške
i u tome će nam takođe pomoći naši Ivan i Dušan i nadamo se da ćemo tada oni iz svog iskustva preneti mladima i motivisati ih kao što smo i mi njih da se bave poljoprivredom. Naravno, zaista sjajan projekat i očekujem da će biti ove godine veoma uspešan i veliki odziv. Hvala vam na gostovanju u Mozaiku, što ste podelili iskustva i puno uspeha prvenstveno ovim mladim ljudima u daljem radu, a mi ćemo i dalje pratiti aktivnosti Kancelarije za mlade kao što i do sada uvijek radimo. Hvala još jednom, a mi nastavimo dalje. Mozaik ekipe javnog komunalnog preduzeća Šumadija, sektora Zelenilo, rade na uređenju grada, prolećno uređenje, iako proleće još nije kalendarski počelo, ali ovo vreme je naravno prolećno i dozvoljava tako nešto, tako da se uređuje veliki park, prigradski naselji i seosko područje. Sakupljanje lišća i otpada sa zelenih površina na prostoru velikog parka, sanitarna seča, orezivanje i prorede krošnje drvorednih stubova samo je deo poslova koje su ekipe sektora Zelenila radile u velikom parku. Radimo dakle na grabuljanju i sakupljanju lišća i drugog otpada na prostoru velikog parka. Također radi se i na orezivanju, sanitarnoj seči, drveća i krošnji drvorednih stabala također u velikom parku. Koristimo ovaj period vegetacije kada nema lisne mase da obavljamo te poslove. Sada je pravi trenutak za to. Nastavit ćemo s ovim radovima u narednih par dana na prostoru velikog parka. Nakon toga planirani su radovi na grabuljanju u naseljima Palovski potok, Ljubine livade, centralna radionica i Vagremar. Također radit će se mere održavanja drvoreda i oblikovanja krošnjih uglastih formi drvorednih sadnica u ulicama Save Kovačevića, Gornjoj Milanovačkoj, u ulici Bulevaru Kraljice Marije i tako dalje. Radimo i na krčenju samoniklog rastinja i košenju samoniklog rastinja duž lokalnih puteva u naseljima Donji i Gornji Komarici. Bez obzira na godišnje doba, Kragujevčanima je veliki park jedno od omiljenih mesta za boravak više od jednog veka. I danas sve generacije rado šetaju najvećim gradskim parkom. Pa čist je dosta i lep je. Mi smo studenti PMF-a i baš je lepo. Sviđa mi se zaista, baš je fino i lepo je da se prošeta do grada. Inače, mi smo iz malo manjeg grada i baš je prijatno i lepo je. Pa jeste trenutno čist. Ne znam koliko će dana da bude čisto. To zavisi od nas, malo građana. Polako se uređuje. Vjerovatno će biti još bolje. Javno-komunalno preduzeće Šumadije, sektor Zelenilo, radi i na košenju rastinja pored lokalnih puteva na teritoriji Gornjih i Donjih Komarica. Pa znači dosta. Za javni prevoz ne grebu se autobusi, ne grebu se ni naša kola. I bankina je šira, može da se prođe lepo, da se dva vozila mimo iđu. Radi se praktično zaraslim putevima, bankinama pored puteva. U narednom periodu ćemo se potruditi da te bankine proširimo i obezbedimo nesmetani saobraćaj i prolaz vozila, jer će taj mašina koja to radi obezbediti zapravo sigurno metar dva slobodnog prostora van asfaltiranog dela i radit će se na krčenju i čišćenju kanala odvodnih pored puteva u tim naseljima. Sektor Zelenila u narednom periodu izvodit će radove na skupljanju lišća sa zelenih površina na lokacijama oko Paleluskog potoka, u Ljubinim livadama i centralne radionice. Očekuju ih radovi na sanitarnoj seči i orezivanju drveća u mesnim zajednicama Vašarište, Erdoglija i centralna radionica. I vreme je za poklon, to je upravo ova knjiga koju ćemo danas pokloniti najbržem gledalcu koji se javi na naš telefon 209826. Devojčica sa srcem zmaja, jedna zaista lepa priča za mlade. Nastavak bestseller romana Zmaj sa čokoladnim srcem od Stephanie Burgess Sunfire. Glavni junak je devojčica Silke. Verujem da znaju naši gledalci, čemu se radi, dakle, devojčica sa srcem zmaja, najbliži gledalac, dobit će ovu knjigu koja je poklon Vulkančića, odnosno Vulkana, naših prijatelja. Čekamo vaš poziv, a mi nastavljamo dalje Mozaik, pričat ćemo u narednim minutima o akademskom pozorištu SKC, tačnije o predstavi Totovi koje
pobrala 4 nagrade na festivalu Nišu, a gošća današnjeg mozaika je Milica Đorđević, da kažemo član postave predstave Totovi, glumica Akademskog pozorišta SKC-a. Najpre dobrodošli. Hvala, bolje vas našla. I čestitke naravno na ovim nagradama. Hvala veliko. Ovo je prilika da nam kažete o kakvom se festivalu radi i kakvi su utisci posle 4 nagrade osvojene. 4 nagrade, da. Da, prvi humanitarni pozorišni festival koji se desi u Nišu, Daske humanosti, i mi smo privilegovani što smo pozvani na prvi festival, što stvaramo istoriju, i to sa predstavom Totovi, koja je već nagrađivana u Nišu na drugom festivalu, nagrađivana u Šapcu, tako da sada smo dobili 4 nagrade. Druga najbolja predstava festivala, najbolja režija, najbolji kostim i sporedna ženska uloga za Juliju Vučković. Tako da Totovi više nagrađivana predstava, sjaj. Da, evo da čuju naši gledalci o kakvi se predstavi radi. Pa radi se, iako je smešten u Mađarskoj, u Drugom svetskom ratu, zapravo se radi o običnom čoveku, svako se može pronaći, tako da da evo gledamo. Kadrovi, da. Da, iz Totova, da. Da pozdravim celu ekipu, Iliju Ivanović, Aleksu Svilarov, Nevenu Terzić, Juliju Vučković, Tatjanu Nikolić i Aleksu Mogića, moja malenkost u režiji Kostadina Stojadinova, tako da jako lepa predstava, toliko se veselimo kad igramo. Poslednje igranje na našoj sceni, na PMF-u, je bilo izvanredno, cela publika na nogama, veliki aplauz, tako da da, jako lepa. Kakva je priča, da je ovako, da kažemo, prihvatljiva publici? Jeste, prihvatljiva, jako publika voli da gleda Totove, ali ipak na kraju predstave oseti se neka mučnina, što zapravo pozorište treba da radi, da bude istinito i da na kraju predstave se ti osvrneš i da se okreneš, da vidiš gde živiš, šta te okružuje, gde se nalaziš, ko si, šta si, šta bi uradio za svoju porodicu, šta ne bi, tako da topla porodična priča to. Porodična priča, da. Da. Verovatno je to uticalo da osvojite 4 nagrade na prvom humanitarnom Daske humanosti. Da, Daske humanosti, da. To je jedan festival nov, da kažemo, prvi. Kakvi su utisci, da li će zaživeti ovaj festival? Sobrenim, ima još dosta festivala, ne samo u Srbiji, nego u Nišu. Da, imaju u Nišu više festivala, ali čini mi se da će da zaživi. On je ovoga puta bio smešten u njihovo lutarsko pozorište, publika se lepo odazvala, jako lep ambijent, da, fino, mislim da će baš da zaživi. Festival imao propratne neke još manifestacije uz, tako da jako su nas lepo Nišlije dočekali kao i uvijek. Da, i to je taj humanitarni karakter za dečiju internu kliniku u kliničkom centru u Nišu. Bilo je tu još, da kažemo, drugih pozorišta. Da, bilo je Lebane, bio je Beograd, bilo je, da, bilo je lepo. Kakve su bile druge predstave? Pa mi nismo stigli da gledamo sve, stigli smo da gledamo Nišlije koji su igrali pre nas, tako da, da, bilo je jako lepo, da, bilo je jako lepo, lepe predstave. Dobro je napravljena selekcija, fino, da, jako lepo. Da, evo sada se vratimo pozorištu SKC-a, vi glumite osim u Totovima i još neki... I u Hamelnu i u Peščaniku, koja je naša prva predstava od kako je Kostadin Stojadinov preuzeo da vodi Akademsko pozorište, tako da toliko noviteta u pozorištu, jako dobra ekipa, super energija. Sada sa predstavom Hameln gostujemo u Požarevcu na festivalu Milivoje Štap i Šešir, tako da radujemo se tom gostovanju, jer je isto takmičarskog karaktera, tako da radujemo se. Pre toga smo sa Hamelnom bili u SKC u Beogradu na gostovanju, tako da jako lepo, da, jako lepo. Da li postoje neke omiljene, da kažemo, vaše predstave? Pa, svaka nosi nešto posebno, meni se sviđa lično što se mi bavimo angažovanim teatrom, što su sve jako ozbiljni tekstovi, u tom smislu, ali nekako Totovi imaju tu neku draž koja je posebno odnosno na sve ostale predstave, ali da, i Peščanik i Totovi i Hameln, svaka je jedinstvena, svaka je drugačija, nijedna ne liči ni na jednu, tako da nekako dosta je to šareno, raznoliko i divno, da, divno. Ono što je sigurno, što vama imponuje, to je da dosta gledalaca dolazi na vaše predstave. Da, sale su pune i zaista hvala Hrvojevačkoj publici koja nas toliko podržava, koja nas voli, koja se javlja kasnije na društvenim mrežama, tako da
jako lepo, baš nas podržavaju. Iako nam je tu u gradu i Knjaževsko-srpski teatar i pozorište za decu, oni apsolutno i podržavaju akademsko pozorište sa KC-a bez premca, tako da hvala im na tome veliko. Pretpostavljam da će i kragujevačka publika moći još tokom ove godine vidjeti Totove i ostale vaše predstave. Da, kako ne, hoće, da. Da, pa evo već i vidjeti Totove na zatvaranju kulise, da napomenem da nama sada sledi festival Zlatna kulisa koji počinje 12. marta, završava se 15. Dolazi će predstave iz Niša, Bečeja, Dragan Jakovljević je napravio selekciju odličnu, a Totović će zatvoriti festival u nedelju sa početkom 19 časova. Predstave su svih dana, jedna počinje 18 časova, druga 21, tako da očekujemo u publiku da dođe i da poseti Zlatnu kulisu. Naravno, najavit ćemo naravno taj festival i kao i uvijek što najavljamo, ali bit će to zaista bogat mart kada je u pitanju SKC. Vi znači ste poznati po jednom bogatom programu, tako će biti i tokom marta. Sigurno da vas očekuje dosta i gostovanja ove godine. Pa da, očekuje nas dosta gostovanja. Lepo smo mi počeli ovu kalendarsku godinu sa gostovanjem u Beogradu, u Nišu, sada Požarevcu i u nastavku naravno sledi, tako da da, očekuje nas dosta gostovanja. Milice, hvala na gostovanju u Mozaiku, puno uspeha, dajem radu, evo da i sledeći put se vidimo i da pričamo o nekoj predstavi koja je osvojila neke nagrade. Hvala vama, hvala veliko. Hvala. Putujte kao nekada. Najlepša prolećna putovanja. Olympic Travel. Neka ti odmor bude prava avantura. Stavi osmih na lice, okupi društvo i izaberi rutu sa prijateljem na putu. Besplatan poziv za više informacija. 0800 386 286. Kompanija Dunav Osiguranje. Za vaš dobar styling i dalje se brine Miki Style. Vešte ruke, farbe bez amonijaka i najnoviji Revlon preparati učinit će vašu kosu zdravijom i blistavijom. Dođite u Miki Style. Provereni tim zadovoljit će sve vaše želje i potrebe kada je styling u pitanju. Zakažite vaš termin za uživanje. Dual Soft Lotus. Omekšivač i deterđent. Savršen spoj. Priča o izgubljenim ljudima Balkana. Po oceni kritičara, ovo je najbolje Handkeovo delo. Veličanstveni autobiografski roman koji definiše ulogu pisca. Moravska noć. Peter Handke i vaša Laguna. Leto 2020. je počelo. Rani booking. Grčka i Crna Gora. Olympic Travel. Nastavljamo Mozaik, posle priče o kulturi i o pozorištu, na red je došao i naravno i sport, nekako hronološki da kažemo. Najavit ćemo sutrašnju utakmicu Bekaša Radničkog sa Mladim Radnikom iz Požarevca. Reč je naravno o mini ligi u kojoj igraju najbolji klubovi Super lige, njih šest, borba je za play-off i naravno za titulu prvaka države. Tim povodom naši gosti danas u studiju, evo pored mene Nemanja Dukić, zimsko pojačanje da kažemo Radničkog i bivši igrač Mladog Radnika koji dobro poznaje ovu ekipu iz Požarevca i naravno Kragujevčanin Ima Perović, dugogodišnji član Radničkog. Najpre dobrodošli. Hvala. Nadam se da je sve spremno za ovaj meč, evo dao bih reč ipak Ivanu da kažemo koji je po stažu dužan staž u Radničkom. Ivane, Radničkom nešto ne ide baš u zadnje vreme, dosta poraza, ali ovo je prvi meč pred domaćom publikom u mini ligi. Kako su očekivanja pred meč? Neće sigurno biti lako. Pa da, sigurno, kao što si rekao, protiv Mladog Radnika smo već igrali dva puta, polovičan nam je učinak. Obe utakmice su išle u pet setova, bilo je dosta napeto i neizvesno, tako da sličan ishod može da se očekuje i sutra. U stvari, dobar meč sigurno će biti, ali nadamo se našoj pobedi, naravno. Naravno, čini se da je liga prilično ujednačena po kvalitetu, naravno, timova, tako da jednostavno nema ono lako izaći ćemo na teren, lako ćemo, bit će 3-0, već velika borba i sve utakmice u 4-5 seta.
Pa da, sigurno je tako i to je razlog zašto je i tabela takva kakva jeste, gde su sve ekipe iz gornjeg dela u neke 2-3 pobjede razlike. Evo, kao što si malo prepomenuo, da smo imali krizni period rezultatski, to je sigurno i zbog toga što smo u poslednje 3 utakmice igrali sa 2 prvoplasirane ekipe, sa ekipom Vojvodine i Niša, tako da, kao što si isto rekao, mini liga počinje i od sutra krećemo u pohod na play-off, a posle na titulu. Naravno, bit će potrebna sigurno i pomoć publike, ali eto, pozvat ćemo kasnije navijače, evo da čujemo i Nemanje Dukića koji je došao upravo iz Mladog Radnika u ekipu Radničkog. Nemanja, sada očekivanja, ali očekuje se pobjede Radničkog. Da, očekujem pobjedu, naravno, bit će teško. Pa Radnik iz Požarevca trenutno možda u boljoj formi i boljoj poziciji na tabeli. Ništa nam preostaje da se borimo sutra, da damo svoj maksimum, da izađemo na teren onako bez nekog respekta prema Radniku i da damo sve od sebe i da pobedimo. Da, zaista dobru rolu si pružio, da kažemo, u toj utakmici koja je odigrana u hali Jezera jesenas. Bilo je neizvesno, 3-2 pobjeda na kraju Radničkog, na mišiće, tako reći, ali sada, da li to znači, s obzirom da si došao u Radnički, da je ekipa Mladog Radnika slabije? Pa, može se reći, da. Pa dobro, ja sam... Mada rezultati to ne pokazuju, da. Da, ne pokazuju, ali kao što ste i rekli, ekipe su izjednačene sve skoro, tako da bit će neizvesno sigurno. Kao što sam i rekao, mora svaki igrač da da svoj maksimum, da se bori do posljednjeg poena i to je to. To je neki recept za pobedu i za nastavak što nas čeka posle u play-offu. Mladi Radnik si pojačao, ima tu i stranaca, tako stranih, za razliku od toj utakmice jesenas. Da, došao je jedan Kubanac, igrač koji je dosta poznat, igrao je u evropskim jačim klubovima, tako da su dobili dosta jako pojačanje. Biće teško, znači, uigrana jedna ekipa koja igra dobro. Sad su posljednju utakmicu dobili Partizan koji je bio favorit tamo u Beogradu, tako da u naletu su jednom velikom, biće sigurno teško. Da, kakav je Kubanac? Znamo da je Kuba poznata pa vrhunskim sportistima, da kažemo. Jedno vreme su imali zaista sjajnu ekipu u odbojci. Dobro, ja ga znam od ranije, igrali smo Ligu šampiona protiv te ekipe gde on bio u Francuskoj, tad je baš bio dominantan, sad je on malo već u godinama, tako da nije to kao što je ranije bilo, ali dosta pomaže ekipi svojim iskustvom i svojim veličinom, eto što je samim tim tu u timu. Da, došlo je da promene, kada pričamo o Mladom Radniku, na klupi, dakle, bivši odbojkaš Ivica Jeftić je preuzeo ekipu, tako? Jeste, da, Đurić što je bio prvi trener, on je sad drugi, a Jeftić je prvi, to je tako klub odlučio. Malo čudno za odbojku, generalno za sport, ali svašta se događa. Da, za sada to sve dobro funkcioniše. Da, ide kako da radite. Ivane, Radnički, koji su ciljevi Radničkog? 6. sad trenutno na tabeli, posle ovih nekoliko poraza možda, neočekivanih, ali cilj je sigurno play-off. Pa da, naravno, play-off pre svega, a nakon toga i krajnji cilj može da bude i titula, jer mislim, moje lično mišljenje je da imamo kvalitet gde možemo da igramo finale sigurno, a zašto da ne i dođemo do krajnjeg uspeha. Da li će svih 6 ekipa igrati, to još se ne zna, u play-offu. Bila je priča da će prve 2 ekipe pauzirati u prvoj rundi, ostali sad, ili će prvi 4, da li se to još zna? Promenjeno je, ranije su prve 4 igrale play-off, a sada su prve 2 automatski polufinalisti, a 3., 6., 4. i 5. igraju do četvrt finale, tako reći. Tako da sve je otvoreno, tako da, naravno. Kada je u pitanju. Što se tiče Mladog Radnika, čuli smo da ima stranog jednog igrača sa Kube, nismo se dobro proveli u prošloj utakmici protiv Niša, koji ima zaista sjajne strance, da li smatraš da je to dobro za domaću odbojku da ima stranac u ekipi? Pa sigurno, jer je kvalitet podignut na viši nivo samim tim što ima dosta internacionalaca i
samim tim je i dobro za generalno za srpsku odbojku pomoći. Da, nije samo mladi radnik, nije, znamo da i Beše Novi Pazar tako ima neke strane da. Igrače. Novi Pazar ima momka iz Mađarske i iz Bosne i Hercegovine. Da. Ali ono što smo već rekli, prilično izjednačena liga ove sezone i publika može da uživo dobrim mečevima u 4-5 setova, gotovo neizvesan svaki set. Da, sigurno. Polako se i publika čini se vraća u Halu Jezero, to je ono što možda da raduje. Pa jeste, evo kao što ste skoro mogli da vidite da je Radnički bio najposećenija ekipa u regularnom delu šampionata. To sigurno imponuje vama igračima. Pa naravno, uvek je motiv više igrati pred što više domaće publike. Nemanja, prvi put u Radničkom, tako u karijeri, jedna bogata karijera. Jeste, da. Šta je prevagnulo da dođete u Radnički? Pa prevagnulo je to zato što se Radnički bori za neki najviši cilj u ligi. Tako da i ekipa je generalno dobra i bori se za sam cilj, za titulu, tako da je to prevagnulo kod mene. Ima tu i iskusnih igrača, prvenstveno kapitan Jekić, Ristić, zaista jedna iskusna, spoj mladosti i iskustva. Jasno, da, Vladimira znam odavno, on je moje godište. Prvi deo sezone, Radnički stvarno dobar bio, dominantan. Ovaj drugi deo je malo lošije krenulo, ali mislim da imamo još vremena da se popravimo. Ima dosta utakmica u ovoj mini ligi, još 9. I onda nas čeka ono najbitnije, to četvrtfinale koje se igra na 2 dobijene utakmice i tu očekujem da mi do tad podignemo neku formu i da se borimo za sam cilj, za polufinale. Zaista jedna bogata karijera, evo za naše gledalce da pomenemo, brojni su klubovi za koji ste nastupali. Jeste, da. Kako je to sve teklo, da čujemo? Pa, 5 godina sam bio prvo u Podgorici, to mi je neki najlepši period u karijeri, mogu reći, pošto smo tad i uzeli 2 uzastopne titule u Srbiji i Crnoj Gori, igrali smo 4 godine Ligu šampiona, uspešno dosta protiv timova koji su tad bili mnogo bolji od nas i igrački i po budžetu, tako da te godine tamo mogu da kažem da su mi to najlepše, posle toga sam u Italiju otišao, tu mi isto dosta lepo bilo, Italija onako obožava odbojku i to se oseti. Jedna od najjačih liga u Evropi. Jeste, da, posle i Rusija i Francuska i tako bilo je tu. Može se reći da je ovo već, da kažemo, bliži se kraj karijere. Pa može se reći, da. Bilo bi lepo da bude krunisano, da kažemo, nekim trofejom. Bilo bi prelepo, to bi bilo prelepo. Kažem, jesenas ste imali zaista jednu sjajnu partiju protiv Radničkog, i dobri servis i, da kažemo, dobri napad. Igrate na poziciji primača, tako? Jeste, da. Dosta se priča o prijemu servisa. Koji su te neki, da kažemo, ključni, da kažemo, elementi u igri? Prijem servisa i napad, recimo. Pa dobro, sve kreće u odbojci. Da li je to suština? Da, pa jeste, prilike tako nešto. Uz dobro servisa. U odbojci sve kreće prvo od prijema. To je prvi, mislim, servis pa prijem. Tako da je to mnogo bitno za jednu ekipu da ima dobar prijem. Mada sad se odbojka igra više na snagu. To možemo da vidimo u ovim jačim ligama, da je to su uglavnom jaki servisi, da tu nema više kao ranije što se igralo tehnički dosta, tako da ima, mislim, svaki element je bitan u odbojci, ali prijem, eto, mogu da kažem da je jedan od bitnih. Da, da. Eto, čuli smo da se i odbojka polako menja, s obzirom da ste igrali za budućnost u Podgorici, promenilo se dosta toga u odbojci. Menja se i u našoj domaćoj ligi, pričali smo dosta i stranaca koji sigurno daju neki ton igri. Ivane, prijem servisa je tvoj neki zadatak, da kažem. Da, dosta toga zavisi od prijema, mada primači često su zapravo i egzekutori u napadu. Pa da, takva je pozicija samo po sebi, da ne radi se samo o prijemu servisa koji jeste jako bitan element igre, ali isto tako ne bih mogao da odvojim ni jedan drugi da je bitniji od ostalih, jer eto, takva je pozicija, samo po sebi, da, što se kaže, all around. Da, da li je nekad zadrhti ruka, od prijema dosta zavisi, i kada
su ti neki krizni momenti u igri, znate da neki dobar igrač servira, da gađa upravo tebe, recimo, ili drugog nekog primača, da li ima neke treme tu, pa sam straha nekog? Šta znam, kako se to izgleda na terenu? Lako je gledalcima kada gledaju, međutim, da li ima nekog tako, da kažemo, straha? Pa, mislim da je to stvar pripreme. Ako igraš dobro pripremljen, što fizički, što mentalno, ne bi trebalo da ima problema. Nema ja. Stične sigurnosti, naravno. Pa složio bi se, ako si pripremljen dovoljno, mislim da ne bi trebao da imaš problema, i plus neke godine iskustva i tako, sve to utiče, tako da mislim. I generalno kad krene utakmica, ti razmišljaš samo što bolje da odradiš svoj posao, imaš u glavi ko šta radi, tako da priprema uglavnom tu glavnu ulogu vodi. Dobro, evo, čuli smo neke elemente, kažem, publika kada gleda, to izgleda drugačije, na terenu je sigurno drugačije. Dobro, sutra se, dakle, očekuje jedna zaista velika borba na terenu, mladi Radnik, Radnički, nadamo se da će biti dosta publike da sve to isprati. Kako publika utiče? Ima li razlike kada igrate pred polupraznom halom i pred većim brojem gledalaca? Pa utiče sigurno, kad je prazna sala, onda i malo i odbojka onako, ne dosadna, nego mogu onako, nije zanimljivo da se igra, a pred punim tribinama je to skroz druga priča, tako da ovom prilikom pozivam što veći broj publike da dođe da nas podrži, da krenemo mi onako polako da dižemo formu i da nam pomognu u tome. Da, sada se igra dva puta nedeljno, da li je to napor možda za vaše igrače? Pa jeste, dosta je naporno, sad igramo sutra sa Radnikom, pa za vikend se igra kup, tu je pauza i onda nastavljamo, mislim, isto sreda, subota. Dosta je naporno, trenira se dosta, ali i za to smo spremni. Za to smo trenirali, tako da izdržat ćemo sve. Naravno, Ivane, tvoja poruka navijačima za sutrašnji meč, sutra u 17 sati. U 17 sati jeste, SBB Hala Jezero, i ovom prilikom da vas pozovem da dođete u što većem broju, da nas podržite i da nam pomognete da ostvarimo prvu pobedu u ovoj mini ligi. Naravno, nadamo se da neće uticati to što će državna televizija prenositi ovaj meč, možda i ne bude prenos kao što je bilo ranije, obično su ta skupština kad zasedanje možda poremete nečije planove, ali hvala na gostovanju u Mozaiku, puno uspeha ne samo u sutrašnjem meču, već i tokom cele mini lige i do kraja sezone. Dugo Kragujevac nije imao neki trofej, eto sad imamo iskusne igrače poput Dukića, Jekića, Ristića, tu se i Krivečani tu kao podrška sigurno, pa vam želimo puno uspeha. Hvala još jednom i vama. Nastavimo dalje, najavili smo pre nekoliko dana koncert Vojislava Spasića, tenora, on je održan u hali, u holu druge Krivičke gimnazije, tom prilikom uručena je i titula akademika Vojislavu Spasiću, ali zaista jedan sjajan koncert kojim je obeleženo nekoliko jubileja i na kojem su nastupili i članovi, odnosno arhangeli. Pa da pogledamo kako je bilo. Na koncertu kojim obeležava brojne jubileje, Vojislav Spasić, profesor Univerziteta u Kragujevcu, publici se predstavio drugačijom muzikom. S obzirom na to da već dve decenije učestvuje u kulturnom životu Kragujevca, poznati tenor za Kragujevčane priredio je repertoar koji obuhvata ozbiljnu muziku, šlagere, ali i narodne note. Vrhunac večeri bila je dodala počasne titule akademika. Spasiću su zvanje dodelili predsednik i počasni predsednik Srpske akademije inovacionih nauka, članovi Ruske nacionalne akademije. Sve se to nekako spakovalo i ovo je neki najpogodniji termin, taj današnji dan koji svi su očekivali. Ja svake godine uglavnom napravim za taj moj rođendan solistički koncert, ali evo sad obeležavam i ovo sve ostalo i večeras dobijem tu jednu lepu titulu koja će, nadam se, doprineti mnogo i univerzitetu u kom radim i gradu i sve ostalo, tako da potrudit ću se maksimalno da tu titulu nosim sa velikim poštovanjem i da od sebe dam još više nego što sam davao do sada. U programu su učestvovali sopran Danica Spasojević, dirigenti Jasmina Novokmet i Marko Nešić, revijalni orkestar i hor sastavljen od studenata i učenika.
Naš prvi zajednički nastup je bio ni manje ni više u Budimpešti, na jednoj turneji koji naš hor ima tamo 94. 5. godine, u to neko tamno doba, i gde se Voja jako dobro im pokazao. Taj koncert je snim, kompletan koncert je snimila Mađarska nacionalna televizija, a tri numere su se, da tako kažem, vrtele vrlo često na televiziji, i jedna od te tri numere baš kompozicija gde je mladi, za mene i danas mladi, kolega Spasić pevao solo. Za naredni period akademik Vojislav Spasić najavljuje brojne projekte i preko 40 koncerata u ovoj sezoni. Eto, vidjeli ste kako je bilo na koncertu u holu Duge Kragujevačke gimnazije, koncert Voje Spasića, a mi sad se bavimo, odnosno pričamo o vremenu, kao i obično dosta pažnje tome posvećamo, kako i ne bismo kada, eto, u februaru imamo pravo proleće, tako reći, juče veoma toplo, danas takođe, ali za sutra već meteorolozi najavljaju pogoršanje vremena i kišu, pa da pogledamo. U Srbiji umereno do potpuno oblačno i veoma toplo za ovo doba godine. Uveče se očekuje jačeno oblačenje i zahlađenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Duvaće umeren do jak jugozapadni vetar. Maksimalna dnevna temperatura 20 stepeni. U Kragujevcu umereno do potpuno oblačno i veoma toplo. Krajem dana i tokom večeri jačeno oblačenje sa kišom, a bit će uslova i za pljuskove sa grmljavinom. Duvaće umeren do pojačan jugozapadni vetar. Maksimalna dnevna temperatura 19 stepeni, a krajem dana temperatura u padu i za više od 10 stepeni. I kao što ste čuli, pad temperature, kiša, moguće i pljuskovi, tako da, eto, prilike da više malo vremena provedete u svojim domovima i naravno uz program. Što se tiče vremena, to na nas mnogo ne utiče, s obzirom da program uvek teče, i sutra ćemo se naravno ponovo družiti u istom terminu od 11 sati u Novom Mozaiku. Toliko za danas, hvala na pažnji i prijatno.